Pa ne znamo, nismo znali o čemu se radi, a i oni su jutro stigli u 9 sati ovde. Niti su koga pitali, ništa. Moja zemlja je okupirana, prolazi kroz naše imanje, tu će da prave pograničnu bazu. Po njinim, kao ovaj gospodin policajac što nije bio rekao, to je put pun rose, blindirana vozila, džipovi kao što se vidi, naoružani do zuba. Šta ćemo dalje? Veze s vezom nema. Može li se sada do sela tamo do prvih kuća? Pa može, ali moraš da čekaš jedno 5-10 minuta, jer oni izvršavaju radove, ali veoma teško. Pa oni su juče bili kod mene gore, ja sam ih uputio da malo češće obilaze ovaj put ovde. I oni, kao što se vidi danas ovde, vi su pre ugrabili, počeli da radi i sad su došli tu da vidi šta se radi. Snajperisti su na sve strane gore. I to je to šta mogu da kažem. Uznemireni jesmo, plašeni jesmo. Ograda će poviše moje kuće da ide po njinim tim projektu. Šta ćemo dalje, kako ćemo, vidjet ćemo. Da se obustave svi radovi, jer ovde života nema. Ako oni ovo urade, tu života nema.